Dobar dan, dragi moji, danas pripremamo uštipke od tikvica. Jedno zaista fantastično, pa mogu reći jelo ili predjelo, koje možete praviti tokom proleća i leta, odnosno dokle god možete da pronađete tikvice. Možete da ih pripremite za doručak, za neko predjelo, za ručak, a odlične su i za večer. Pa evo, krećemo sa pripremom. Ovdje imam dve manje tikvice koje sam izrendala i njih je sada potrebno ocediti. Ali da bi one pustile svoj sok, moram da ih posolim. Potrebno je promješati i onda ćemo ih ostaviti minut, dva, da puste svoj sok, a zatim procediti kroz ovu mešetku. Vidjet ćete, jednostavno se priprema, a veoma su ukusne i naravno zdrave. I evo, prošlo je minut, dva, vidite, tikvice su već počele da puštaju svoj sok. Sada ćemo ih ocediti. Dobro pritiskajte i potrudite se da što više soka odstranite. Evo vidite, zaista se fino ocedilo. Sada ćemo ove tikvice preručiti u posebnu vanglu i dodati brašno i jaje. Brašno je potrebno negdje otprilike oko 100 grama, ali vidjet ćete i sami, ne mogu da vam kažem tačnu količinu iz razloga što su sve tikvice različite, pa ćete sami proceniti, gledajte koja gustina se traži, pa tako i vi napravite. Sada ćemo zagrijati dobro ulje i kašikom vaditi smesu za uštipke i stavljati u dobro zagrijeno ulje, ali vodite računa, nemojte da bude preterano jaka vatra, zato što će onda uštipci ostati živi iznutra. Najlakše je da ih spuštate uz pomoć dve kašike, jednom zahvatite, a drugom pomažete da se smesa lepo formira u tigaju. Pržite po minut, dva sa obe strane, neizmenično okrećite da ne bi previše izgorelo s polja, a iznutra da ne ostane živo. Sada ćemo ih okrenuti. I kao što sam rekla, pržit ćemo sada na drugoj strani i po potrebi možete da okrenete još jednom na svaku stranu da budete sigurni da je zaista sve isprženo kako treba. Evo, naši uštipci od tikvica su gotovi. Možete da ih vadite i na papirni ubrus ukoliko ne volite višak masnoće. Ja mislim da ovdje zaista nema previše masnoće, meni ne smeta, pa nisam stavljala na ubrus, ali ukoliko vi vodite računa baš o svakom gramu ulja, onda možete da odstranite. I evo, naši uštipci od tikvica su gotovi. Ovdje imam i krišku čačanskog sira, tako da ćemo sada probati da vidimo kako su nam uspjeli prvi ovogodišnji uštipci od tikvica. Pa da vidimo. Evo, presek je divan. Ukus odličan. Uz čačanski sir najbolje ide.
Puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović. Ćao! Hvala vam što me pratite. Ukoliko to još uvijek niste uradili, prijavite se na moj kanal na YouTube-u Milica Mihajlović. Vidimo se već vrlo brzo u nekom novom videu. Prijatno!